Ca Milan ga podigao i napravio haos. Filip nije mogao da ćuti, priznao sve, voditelj Milan Milošević ušao je u Belu kuću i upravo su počele nominacije. Za drugari večeras biraju između Dalile i Dejana Dragojevića. Prvi je nominovao Filip Car. Rekao si da ćeš u petak sve da kažeš, rekao je Milan. Nemam volje da pričam o njima. Rekli su jedno za drugo, postoje video i tonski zapisi. Svi ste manje više čuli. Iskreno, neću, rekao je Car. Dalila važi za iskrenu osobu ovde, iako prvih mesec dana nije bila iskrena prema Dejanu, zašto ne kaže Dejanu sve što je pričala o njemu sa tobom, pitao je Milan. Dalila je iskrena samo kad joj je to potrebno, kad joj to ide u korist. Iskren čovek priča uvek onako kako jeste. Ona i one stvari koje priča Dejanu, zna da ih može pričati iskreno. Time samo šteti njemu. Ja sam se u njenu iskrenost uverio, znam jako dobro kada je iskrena, a kada je neiskrena. Između to dvoje ljudi, imam toliko toga da kažem. A ne znam, šta bih rekao o njima, veruj mi da ne znam. Da im stajem na muku, mislim da je nepotrebno, imaju dovoljno problema i pritiska. Rekao sam joj jednom prilikom da neću da se svađam sa njom kad joj je najteže. Nema potrebe da joj stajem na muku, ne želim. Ne znam šta bih rekao o tim divnim ljudima. Probao sam da razmišljam o Dalili, rekao sam i Maji na garnituri, nisam bio ravnodušan prema Dalili kad sam krenuo sa Majom. Znao sam da je loš odnos, ali te prve dane sam lagao. Sad sam voda sa emocijama, totalno ravan, pa mi je lakše da pričam, ali prvo to vreme nisam bio. Čak možda, sve, dok nismo išli u Amidži, dok nisam shvatio da nema potrebe da pričam sa njom i van kapije. Mislim da se tada predodredila na Dejana, mislim da smo tada došli čisto u glavi. To mi je značilo da sam se ohladio, posle toga njene reči, postupci, dela, nemam ni osjećaj da sam bio sa njom. Pokazao sam da moja kosmička zaljubljenost nije bila takva, pokazala je i ona da nije takva. Čim se vratila Dejanu, pokazala je da to nije bilo toliko jako. Može ona da zavara čoveka. Kad je pogledam u oči, ima neke tužne oči u momentima, koliko god da je bezobrazna, ima oči kao da se napatila kroz život. Imali smo dubokoumne razgovore, otvorila mi se, inteligentna je, može sa njom lepo da se priča i razgovara. Mislim da je van kuće i opuštenija u razgovoru, da je ugodno razgovarati sa njom. Inteligentna je, ali nije pametna, postupci to govore. Kada te pogledam u oči, vidim tu tugu. Da li je to zbog braka, nešto što nosiš iz prošlosti, kao da nisi svoja i čista sama sa sobom? Imam osjećaj da se pogubiš. Žao mi je, nje u nekim situacijama, mislim da je i nje mene žao ponekad. Mislim da ljudi ne iznose toliko mišljenja o njima za crnim stolom, jer bi njima bilo još teže. Mislim da nije bila 100% iskrena sa mnom, ali da nije ni sada sa Dejanom. Ona je jako dobar govornik, vešto manipuliše pričom, od Veresije bi napravila pazar, pričao je Car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.